Možemo. E, evo ako da krenemo. Sandra, evo, svi negde spominju neke jubileje, evo. Koliko ti, evo sada, koliko si nestradi dugo, kada će tvoj jubilej, koliko tačno godina, ja znam, ali evo ti da vam kažem. 17-18 godina. Znači još malo pa 20. Da, još malo, a. Kako dobro, gledaš? To malo kad povinjem, onda mi ono ispada kao da sam kao da je mnogo starije, godine. Da, ali dobro, nisam toliko ovaj, matora. Rano si počela. Nego, da, nego sam rano počela. E sad moram te pitan kako sada gledaš, evo, stvarno si postigla ogroman uspeh i negde pa došla si barabar sa, ono što se kaže, sa svim imenima estradnim. Kako da gledaš na taj period ranije, ono sve što si, ono, i ne znam. A dobro, bilo je simpatično, aha, aha, ali je bilo jako teško i naporno, taj početak sam. Ali dobro, ja sam se izborila i mislim da ne može svako da se bavi ovim poslom. Stvarno je teško i naporno, tako da, eto, ja sam uspela i pa sad sam tu gde jesi. Tačno, ne žalim se, ja, super je. Ti Sandra Afrika sada brend zapravo, kad pogledamo, ovo se gledava sa sebi dobar brend. I ono što je vrlo interesantno, ti si jedna od redkih koja i dalje radi po dijaspori, kida toliko da, da je to neverovatno nešto. To je, kaže, ogroman uspeh kada te dijaspora hoće. Pa dobro, jeste, pa ne znam, sada jednostavno je tako nekako, su i takve pesme i prosto je tako. Tako da ovaj, vidjet ćemo sad šta će biti kad izbacim album. Nekako, evo, svi su krenuli sa albumima i onda su ovaj, i mene, a malo sam po tom pitanju lenja. A dobro, imala si singlova dosta jeste, i uvek nešto radiš. Tako je, tako, i uvek nešto snimam i uvek nešto radim. I naporno je stvarno ceo album i treba uraditi i naći dosta dobrih pesama, što je danas jako teško. Ne sviđa mi se ovo, ne sviđa mi se ono, probirljiva sam mnogo, jaoj. Tako da ne znam, eto, imam da kažem tu sada trenutnu sreću da je Saša Lazić sa mnom. Nismo nekih možda 5-6 godina sarađivali. Evo sad opet sarađujemo, onda onako poznaju u dušu sve moje hitove i dobre pesme je on napisao. Tako da, tako da, tu je sad sa mnom i mislim da će ovaj sada biti to pravi pogodak. I to će sigurno biti dobro. Ja sam da. Ne bih da budem nekužar, ali moram da te pitam ovo. Prosto mi zapada za oko konstantno ta zvezda između tvojih grudi. Ja gledam šta sam. Duga haljina, rekao šta je sad u pitanju. A uvek baš nešto ima, znači ne vredi. Šta god da obučem, uvek nešto ima. Kao što sam i kod Rasta, ovaj, moram da te prekinem, bila na promociji filma i ja rekao, sad ću, rekao, da odem zakopčana do grla, sad ću, rekao, da se obučem. I ja se obukla, sve u belo, i naravno imala sam ovaj neku roku belu, ali ta roka kuće nije bila providna, ljudi. Ali na crvenu popihu, od tih bliceva, tako je, ne se vidio kao da nisam zakopčana do grla. I tako da se sutradar opet sve novine kažem, pa ne vredi, evo, ne vredi, ja se obučem dobro, i, opet, znači, i opet sam gola. To ti je znači negde ono, da, ne, drugo ime, prosto, provokacije stvarno, i to ja to. Ja sam kući stala ovako lepo, gledam sve, rekao, super je sve, došao tako, sve se vidi. Dobro, ne, da li si nekad, da, eto, evo i sad sam mislila da ništa ne vidi, ali opet se nešto vidi. Ja samo znam da je sigurno tom tatu majstoru koji je to radio, da je on uživao, dok je to bila žena u pitanju. Tako da, bila je žena u pitanju, tako da. Zašto baš na tom mjestu? Nije bilo toliko strašno. Ne znam, tu mi je bilo simpatično, ja sam to videla negde na internetu i meni se iskreno to svidelo. I ja sam to tako tu stavila, nema neki razlog, naš nešto sada da je to bitno kao neke druge, te to važe, jednostavno mi se svidelo to tako. Tu volim te tako male neke sitne stvarčice, negde da ovaj, po negde nešto staviš, neke tačke se da to. Ajde sad kad smo već kod toga, sam ja pitam te kako su tvoji bivši frajeri onda reagovali kada to vidi tu, žuri da ima se to važu kao. Pa znaš kao, je li to više onako rade da kažemo, je li to bude onako simpatično ili? Pa bivši mi je video tu tetovažu. To što nije bila tada. I bila kao, nešto novo. Ja gledam, da. Tako da, da li si nekad, evo, da se vratim samo na taj period početka, da li si negde, nekad kad si osjetila da te pevači prihvataju, da te prihvataju svi, da negde skineš taj deo Afrika? Si imala to nekad u onako? Ja sam na početku bežala od toga iskreno, jer ja volim da se našalim, Marina Tucaković je pisala tada tu pesmu i ja volim da se našalim kada kažem Marina me je krstila i nekako, dakle, eto, ja sam
te moje pesme Afrika, ja sam se pojavila kao Sandra i publika nekako to tako spojila Sandra Afrika i ja sam ostala Sandra Afrika. Meni je to bilo tada, jao, zovem se Sandra Afrika i stvarno bi to bilo nekako smetalo mi je i dugo, dugo vremena ja to nisam želela da prihvatim. Međutim, to je tako i to prosto ne treba menjati, ne treba dirati, jednostavno to tako treba, tako je, to tako treba da bude i to ja mislim da ne može nikada da se promeni, kao što je Lepa Brena, Lepa Brena, kao što su mnogi. Ja mislim da to ne možeš ti da promeniš, to je prosto negde tako, kada dobiješ taj neki pečat, to ostaje za sva vremena i to je tako, meni jeste bilo čudno i nezgodno na tom nekom početku i bila sam onako baš u fazonu i jao, i kada god zovem nekog na telefon, stilistu ili šminkera, ja objašnjavam koja Sandra. I oni meni si kao, pa reci lepo Sandra Afrika. Sandra, pa dobro Sandra Afrika. Svi znaju, pa naravno, naravno. Da. Tako da, a sad vidite kako koristim to svoje Sandra Afrika. Sad prvo što, kada se javim na telefon, dobro dan, ovde Sandra Afrika. I onda čekaj, možemo, to otvara razna vrata. Kako da ne, apsolutno, apsolutno. Tako da onda možemo da nastavimo dalje kao priču, kao recite što vam treba i sve bude rešeno. Reci mi, da li si posetila Afriku, s obzirom to da putuješ? Nisam, nisam, nisam. Da li je moguće? Pa nisam, eto, moguće, tako da, ovaj... Možda za neki spot? Će, pa, nije loša ideja, hvala ti. U Zanzibaru, tamo bolje. Evo, jer bolje tamo, yes, uljubim lepo te. Lepo vreme. To reče? Lepo vreme, uživat ćete kao nikad u životu. Odlično, eto. E, super. Dobro, to je to, super, hvala, hvala ti. Hvala ti puno, i da proslavimo te jubilej. Eto, to se... Bravo. I evo i muž je tu. Bravo, bravo. Ja, podrška. Jutros? Ja idem sad.